Ružno zdravo, dobrodošlo u Westerni leksikon. E, spremio sam ti jedna pitanca, da. E, kaži mi ovako, za početak, bez čega ne možeš da zamisliš dan? Bez kafe. Ups! Da, koju ljudsku osobinu ne podnosiš? Ne podnosim kad neko nije lojala. Ušto to ne volim, baš to ne volim. Da. Tako i treba. Evo koje je jedno interesantno pitanje, koji ti je bio omiljeni predmet u školi i profesor ili nastavnik? Mislim da je glupo pitanje muzičko, hvala Bogu. Ja sam ti bila onaj tip koji uvek bežao sa matematike, da bi išao na muzičku, muzičku sekciju, na muzičku, da mi spremao priredbe, tako nešto, spremao predstave, tako da muzičku to se znalo uvek. E, pa dobro, zato si danas i baviš zato muzikom. Zato se bavimo, da. A na primjer fizičko sam mrzala i to se da tako E, kaži mi, da li imaš opsesivno kompulzivne poremećaje u vezi sa nečim i šta je to? Ja sam control freak. Ja, na primjer, ovako, nemam one klasične da ne znam, sada vidim da mi neko pomeri čašu pa ja moram da je vratim, to nemam. Ali ovako, za neke stvari, kad radim, kad su projekti u pitanju, ja sam najveći mogući control freak. Znači, samo da sve bude po PS-u, da meni sve bude ispisano, da slučajno nešto ne kasni. Znači, baš sam po tom pitanju sam malo poznala. Dobro, veliki si profesionalac. Jako veliki. I onda mene nervira kad sve nije, kad ne teče kako treba da teče, nego kad se tako nešto promeni ili desi, a ja nisam to očekivala. Dakle, tvoji saradnici znaju da sa tobom nema zezanja. Nema. Ja sam, i zato kažem da sam nekad teška i da sam kao tiranina. Jednako idem i maltretiram ljude. Umela sam sad sa montažera kad smo ovaj spot završavali. Na kraju sam rekla dečku na telefonu, joj poslušaj, dok se ne završi spot, nemoj da mi izlaziš iz kancelarije, nemoj da idem po kućima da te jurim. Mislim, po kućima iz prdnja. Ne mislim stvarno, ali... Jadan momak. Jadan momak, da. Da, šalimo se malo. Reci mi, sa kim nikada ne bi snimila duet? Sa kim nikada ne bi snimila duet? Nemam sad baš nikoga kao da nešto ne podnosim, ali nemam pojma, sad se me zatekla. Možda ne bih neki strani pivačima, znaš da se nakošao. Šta si mislila o Kiju Kockar pre nego što si upoznala? Ja Kiju znam dugo, ja Kiju znam dosta pre hajpa. Ja sam Kiju upoznala, kad je bila Beovizija Andrija i on. U izlasku posla kod nas smo se upoznali, pa šta sam mislila, mislim sve okej. Mi smo nas dve, znaš ja nisam stekla mišljenja o nekome koga sam videla tada jedan. Ali sada što smo prošli turneje i svašta nešto, sve zdravo. Kako bi ocenila njeno pevanje? Od 1 do 10. Pa s obzirom da nisam bila u studiju s njom, ne znam šta bih ti rekla, ali ovo što ona radi, ovo što sam čula po pesmama, tu je, ona je u svom fahu desetka, tako da... O, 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 okej. Pa ja vidim, ja kažem, ja nisam... Ovo je bilo veliko dušno. Ja nisam u trepu, repu i u toj muzici, tako da ne mogu mnogo da komentarišem to. Ali što se te njene vrste muzike tiče koju ona peva i komercijale, to kisam. Ko te na YouTube sceni najviše nervira? Ko me najviše nervira? Uvijek mi iznerviraju ovi moji kad tako ne snimaju. Oni umeju da mi iznerviraju, ta moja ekipa. Nekada, pošto se mi tako privatno imamo nekad da se pokričemo, dok da oni vrlo da mi iznerviraju. Ovi moji što se družimo, nema pojma, umem da se pokričemo, sa talentom umem da se pokričemo. Sa njim, definitivno, s njim, kad se pokričem, imam da se zove dobro da prijatelj. Dobro, ali to je sve kratko i tako. Da li imaš neke strahove? Da li imam neki strah? Od neuspeha. To je moj najveći strah. Jel radiš na tome da to prebrodiš? Pa radim na tome da budem uspešna i da ne dođe do toga, ali da, mislim da kada ne bih uradila ono što sam zacrtala u životu, da bi mi to negde bio moj najveći realizam. I kaži mi, molim te, koliko čaša vina možeš da popiješ, a da ostaneš trezna? Pogodno. Znači, ružno ima velike kapacite. Vidjet ćemo večeras. Vidjet ćemo. Ajde, brojimo večeras čaše. Pa da, ako baš moraš da mi brojiš čaše, ti mi brojiš. Želim ti svakako uspešnu promociju. Hvala ti mnogo. Hvala tebi.